Poštovani gledalci, dobro večer. Neprijateljski avioni agresorskih NATO snaga oko 20 časova izvršili su prve raketne napade na našu zemlju. Avijacija NATO je večeras u prvom talasu agresije na našu zemlju gađala ciljeve u Prištini, Kuršumliji, Užicu, Danilovgradu, Novom Sadu, Pančevu i Podgorici, nezvanično saznatanju od vojnih vlasti. Prilikom napada korišteni su vazdušni prostori Hrvatske, Mađarske i Albanije, obaveštavaju vojne vlasti. Da. Mislim da ne treba da uđemo u NATO, zato što mislim da većina ljudi misli da ne treba da uđemo u NATO. Šta bih ja zaokružila? Sada to ne znam. Neko će doći na moju kuću kada me ubije, završim se od odgovor. Kako se zove... Pa, sada mi stvarno ne pada na pamet šta bih zaokružila. Ne bi ni izašla kao, to bi bilo rešenje. Sad nemam nikakvo mišljenje koje je zapravo argumentovano i koje ima smisla. Tako da mogu da pričam napamet, da izmišljam neke stvari, a ne volim to baš da radim. Mislim, razumijem zbog čega bi ljudi zaokružili ne, zbog bombardovanja 99. godine. To bi bio glavni razlog. Taj neki deo mene kao muškarca i kao tog patriota i tako dalje kaže to u fazonu zbog bombardovanja i tako dalje, ali opet ne vidim da je NATO donao dobro ljudima u proteklih, ne znam, ne vidim da donosi uopšte dobro ljudima i generalno, mislim, ne znam koji je moj argument za to, ali mislim da uopšte ne treba da uđe u NATO. Mislim da uopšte nije pametna ideja, bolje da se kao držimo sa Rusima i nemam pojma te gluposti. Kad sam se ja rodio, tačno tog datuma je prekinuto bombardovanje. Lično ja imam nekih problema sa NATO-om zato što sam emotivno vezan za taj događaj jer je činjenica da sam iz Vranja i da je Vranje bilo bombardovano osiromašenim uranijumom i činjenica da su oko mene kada sam bio dete letele bombe, iako ja to tada nisam znao, ali je poenta bila što su moji roditelji poprilično dobro uspevali to da zamaskiraju i da sakriju od mene i jednostavno nisam osjećao uopšte taj događaj koji se odvijao, nisam na svojoj koži osetio, niti sam imao priliku da znam šta se zapravo desilo, jer je to meni bilo predstavljeno kao, da kažem, poseta rođacima i dečija igra. Pa ne sećam se toliko bombardovanja. Ja sam sa severa Vojvodine, iz jednog malog mesta i mi nismo nikad osetili posledice, ne znam, pada neke bombe ili tako nešto. Sećam se, imala sam tu neku kao trauma mi je ostala od toga, ali nije zapravo trauma, nije rana. Kada sam bila mala, sećam se kako mama lepila prozore selotipom da ne bi popucali od vibracija. I sećam se zvuka sirene kada je najavljivala avione koji su ušli u našu zonu, mislim u zonu, vazdušnu zonu iznad Srbije. I sećam se tih nekih kao emocija, ali meni je to sve bilo zanimljivo. Ja nisam shvatala koliko je to zapravo ozbiljno. Nije mi bilo jasno da neko gine zbog toga. Pa svi su bili složni u vreme bombardovanja. Bili su sakrili se po podruma, bežali su ljudi. Vladala jedna sloga, Amerikanci su nas bombardovali, eto, to bombardovanje i nije trebalo da se desi, ali nakon bombardovanja ljudi su se otuđili, ljudi su brat na brata udario. Iskreno sad kao da imam neka sećanja, bombardovanja nemam, zato što sam rođena 1997. I za vreme bombardovanja nisam bila u Srbiji, ali mislim kako može da bude ljudima za vreme bombardovanja, osim odvratno. Raspitivala sam se o tome kod mojih nekih starijih prijatelja. To nisu lepa iskustva, jako su traumatična. Sad, mislim da je to bombardovanje nepravedno. Sećam se bombardovanja, bojim se grmljavine zbog bombardovanja, ne volim zvuk aviona, da, ali s druge strane, ukoliko to može da doprinosi, da kažem, boljitku, mislim, mi smo mala sila, ne možemo mi sad nešto kao sad mi ovo hoćemo ili nećemo, ne pitamo se mi mnogo. Srbiji niko neće tražiti članstvo u NATO-u. Zato što je ovde u narativu sada već i u savremenom narativu i u javnom diskursu dominantna taj otpor NATO pre svega zbog tog bombardovanja. I vi kada god pokušate da racionalno i razumno razgovarate, evo ovo što ste vi pitali o prednostima ili manama, što bi trebalo da bude jedan racionalni, jedan razumni assessment u smislu imamo, prednosti su ovo i ovo, mane su ovo i ovo. Pa onda odmerite i kažete, ok, mi ćemo da se kao politička stranka ili kao politički lider zalažemo za jednu ili drugu opciju. Možemo da kažemo, preskupo nam je to, zahteva jako velike reforme i tako dalje, možda mi to ne želimo.
Tako da mislim da je tu sad na nivou državne politike i na nivou političkih lidera potrebno je malo više hrabrosti da se uđe u tu raspravu. Na nivou običnog stanovništva mislim da će emocije uvek, makar u ovoj generaciji koja je, evo sada kažemo, 20 godina će biti sledeće godine od NATO bombardovanja, to je čitava jedna generacija ljudi. I čitava generacija mladih ljudi je stasala bez ikakvog znanja ili svesti o tome šta je značilo to bombardovanje, kako je to izgledalo, čemu je to vodilo. Tako da oni ne moraju da imaju taj emocionalni odnos, sa njima bi se moglo raditi na kreiranju ove racionalne slike o tome. Da prosto taj emocionalni odnos prevaziđemo. Mislim, oni mogu na nama pričaju šta hoće, smo mi neutralni, ali nas i sa ove i sa one strane šeta kako hoće. Mislim, vodi nas šinama kojima mi možda ne bismo išli, a oni tako hoće i to je to. Mi nismo nešto velike, možemo se borimo. Koliko ja znam, Srbija je već u raznim, da kažem, pregovorima sa NATO-om, samo što je super što naši ljudi nisu informisani o tome kao ni o temi Evropske unije i onda se od toga pravi velika i drama i fama, a onda odete na sajt bilo koji, tipa Ministarstva odbrane i nađete da se neko našao s nekim, da je potpisao nešto, pregovarali su, dogovarali su. Normalno, ulazak u NATO bi podrazumevao neke benefite, u smislu da ako bi došlo do nekog velikog rata, da bi Srbija imala podršku tih država. Naravno, imao bi mane jer ljudi se dalje su kivni na ono što se desilo 1999. Ako bi NATO hteo da ratuje, Srbija bi morala da šalje svoje vojnike na Bliski istok ili tome slično, što isto ne bi bilo u redu. 90. godina, kada je bio poljuljan status NATO-a, njima je trebala ta baza u ovom delu Evrope. Želeli su to sagrade kod Niša, mi to nismo dali, oni su kasnije sami uzeli Kosovo, sagradili su Bonstil na Kosovu, koja je druga po veličini NATO baza van Amerike. Kao zašto bih ja mrzeo, ne znam, Amerikance, a to su neki ljudi koji rade, žive isto kao i ja, ali ako mi je istorija rekla da su nas ti neki ljudi bombardovali zato što smo mi bili dobri, a oni su nas bombardovali, ne spomenjući možda da su bili tu takođe neki zločini s naše strane, u nekoj tako našoj južnoj pokrajini, onda naravno da će neko pomisliti mi nismo ništa uradili, neko je nas bombardovao, napao, poverovat ću u tu istoriju koja će onda proizvesti samo probleme. Mi ne prevazilazimo stvari koje su se desile 100, 200, 300 godina ranije, a kao da ćemo prevazići nešto što se desilo pred manje od 20. Mislim da mnogo više čak i u odnosu na Evropsku uniju može da pokaže sistem vrednosti koji želite da imate kao država, kao narod i tako dalje. Jer je to pitanje ono kada sve maske padnu i kada ulazite u oružani sukob, ko je sa vama u tom oružanom sukobu? Ko je sa vama u društvu? Da li su sa vama razvijene demokratije, liberalne sa svim svojim manama, ili se opredeljujete da to ne bude društvo u kome ste vi? To što nama mediji serviraju tu politiku savršene izolovanosti i vojne neutralnosti, to je po meni svakako dobro i zaista tako treba i da ostane. Sad, da li je to tako i koliko je to tako, koliko mi zapravo suvereniteta imamo, to zaista ne bih da procenjuje. Činjenica ne možemo sigurno, ne o NATO nego ni o čemu. Činjenica sigurno ne možemo da saznamo. Ako preko medija, kako da nam saopšti? Evo ja kad pogledam novine danas, ja vidim 20 istih naslova i dva malo drugačije. Meni to govori jednu jedinu stvar, a to je da ovih 20 naslova imaju istog autora. Mediji su najjače oružje političara i svakako mediji plasiraju javnost ono što političari kažu, a političari kažu ono što bi narod želeo da čuje. Sad, verovatno da oni na osnovu javnog mnjenja imaju u vidu to da mi ne želimo da uđemo u NATO, da mi želimo da budemo partneri sa Rusijom i Kinom danas i ne znam, ko zna šta je to istina. Mislim da više naginjemo na pogrešnu stranu, a da pričamo da naginjemo na Rusi i tako dalje. Mi više nismo Jugoslavija i vojno neutralna država. Mi prilično aktivno učestvujemo u nekim pričama, a to se ne zna i to se onda koristi u tabloidima i da se manipuliše i tako dalje. I pravi se velika fama i prave se veliki naši, ne znam, državni heroji, spasitelji i tako dalje od nekih informacija o kojima samo nismo informisani i već se nešto dešava, da kažem, iza kulisa, a nama se postavlja pitanje da li hoćemo u Evropsku uniju ili da li hoćemo u NATO, a te procedure, mislim, već su, da kažem, već se dešavaju, ti procesi, i mi se ne pitamo ništa o tome.